Internacionalno muzičko takmičenje u organizaciji fondacije GPEC za talentovane muzičare biće održano od 22. aprila do 11. avgusta. Imaju mogućnost da se prijave muzičari od 13 do 30 godina u kategorijama glas, klavir i gudački instrumenti. Fondacija GPEC, koju je osnovala prvakinja pekinške opere Wan Zhezhang, obezbeđuje novčane nagrade, nastupe širom sveta kao i master klasove. Kako je osmišljeno samo o takmičenje, a kako se prijaviti i sve ostale detalje, čućemo od jednog od članova žirija, reditelja Aleksandra Nikolića. On je naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Kad god dođete u našu emisiju, mi imamo lepe teme. Ovoga puta se tiču mladih ljudi koji su talentovani i koji žele možda da se oprobaju ovom muzičkom takmičenju. Gde će se on održavati? Da, kada se sretnemo, naše teme su uvek opera balet. Ovaj put je opera balet, ali i obrazovanje mladih. I ovaj put u muzici, malo šire od opere. Kao što ste najavili, GPEC ove godine organizuje svoje veliko godišnje takmičenje u Beogradu. I to će biti polufinale u Beogradu. To je evropsko polufinale se održava u Beogradu, dok se američko polufinale održava mesec dana kasnije u Njujorku. Tu je takođe i azijsko polufinale koje se održava u Pekingu, Šangaju. Što se nas tiče, polufinale je 22. u Gvarnerijusu. Svi mladi ljudi u uzrastu od 15 do 30 godina mogu da se prijave putem Facebooka, društvene mreže, samo ukucaju GPEC i vidjet će propozicije takmičenja, šta je potrebno. Žiri je internacionalan, a Srbiju predstavljamo za vokalni deo, Jasmina Trubetaš Petrović i ja, dok će naravno Wan Zhezhang i ostala gospoda iz internacionalnog sveta muzike biti ostali članovi žirija. Dobro, znači kriterijumi pretpostavljam da će biti visoki. Sada, ako nas gleda neko, a sigurno sam da nas gleda neko ko razmišlja da se prijavi na ovo takmičenje, koje kvalitete treba neko da ima? Dakle, ovde imamo više kategorija. U svakom slučaju, ako govorimo konkretno o pevačkoj, naravno ovde imamo, takmičenje će biti podeljeno tako za instrumente sa žicama, klavir, kompozicija i glas su ove godine u izboru. A što se tiče samog pevačkog, ono čemu ja mogu da govorim, naravno, pored izvanredne vokalne tehnike, ali tu je i dikcija, tu je i prosto nekako celokupan scenski izraz, tumačenje teksta. Otići ćemo sigurno korak dalje od toga da se ocenjuje samo vokalna tehnika. Zato što te mlade ljude treba da očekuje život na sceni, život na operskoj sceni. Tako da je to jedan kompletan izraz. Muzika plus reč, kada govorimo o obrazovanju, da li je potrebno određeno obrazovanje da bi se prijavili na ovo takmičenje? Pa da, nivo je dosta visok. On se kreće od talentovanih, jako, jako izvanredno talentovanih srednjoškolaca do ljudi koji su upisali akademiju ili su na nekim poststudijama, jel? Nakon studija prvog stepena, to je sigurno prosto. Međutim, naravno, iznenađenja su razna, apsolutno moguća, tako da ohrabrujemo sve da se prijave. Naravno, polufinale je polufinale, ali oni koji prođu polufinale, GPEC sponzoriše njihovo putovanje na finale u Boston, koje će se održati u avgustu, kao i njihov smeštaj. GPEC organizacija je izrazito posvećena pronalaženju i spajanju mladih talenata širom sveta. I ne samo spajanju, zapravo pravljanju njihovih daljih karijera. I pretpostavljam da je jako dobro i kada ova fondacija prepozna talenat i kada prepozna one koji vredi, koji žele da se bore za svoje ciljeve, da onda samim tim i dosta pomognu, baš u tom smislu i finansijskom, ali i podrške da može da se negde otputuje i da se pojavljuju, pretpostavljam, i na nekim velikim scenama. Ali kada govorimo o našim takmičarima koji će ići u finale, koliko njih će ići? Jel se tu zna broj? Da, to je troje polufinalista će otići u Boston. Naravno, pored te vrste sponzorstva, plaćanja puta i smeštaja, jako je važno da se nagrade za koje se takmiče su novčane nagrade. I to su značajne nagrade. Fond cijelog takmičenja je $50.000. Pa, otprilike u tom smislu može da bude jasno kolike bi mogle da budu prva nagrada, druga nagrada, treća. Znači, to su neki ne mali iznosi za koje se zaista vredi boriti. Osim toga, to nisu samo novčani iznosi koji se potroše, dođu i odu. To su takođe i koncerti koji će biti u Bostonu, u prestižnim dvoranama, gde će oni moći da sebe
dalje prodaju. Što je nekad mnogo vrednije od tog novca, zato što je to šansa da budu viđeni od strane svetskih stručnjaka. To vam nekada donese angažman na mnogo važnijim, mnogo većim poljima. Svaka, naravno, pobeda je važna. Svaki uspeh, svaki rad na sebi je važan. Ali, recimo, ovo je neka mogućnost da se ode mnogo, mnogo, mnogo dalje. I dobro je da postoji u Srbiji takva mogućnost i ostaje nam samo da još jednom pozovemo sve zainteresovane da se prijave. Možemo da ponovimo samo, dakle, sajt JPEG-a. Ili sajt JPEG-a ili prosto društvene mreže. Na neki način jeste JPEG je bio na društvenim mrežama u žiži poslednje godine, zato što je radio veliki koncert za otvaranje Belefa, zatim je tu bio ogroman Don Giovanni u Kombank dvorani u sred letnje sezone koji je bio potpunosti pun, zatim je u sred zimske sezone, kada već postoje neka druga dva Don Giovannija u Srbiji, takođe je bila puna sala Vuka. Tako da JPEG zaista, zaista ozbiljno radi, daje šansu mladim ljudima, ali takođe tu su neke već renomirani ljudi kao što su Jasmina Trumbetaš Petrović, Aleksandar Ilić, Vladimir Andrić, Dragoljub Bajić koji učestvuju u tome. Tako da je JPEG itekako u poslednjih godinu dana proširio nekako svoje polje interesa u Srbiji i nada se mladim ljudima iz Srbije. Da se prijave i da osvajaju nagrade. Hvala najljepše što ste bili naš gost. Reditelj Aleksandar Nikolić je bio ovoga jutra sa nama, a vi ako imate između 13 i 30 godina i želite da se prijavite na jedno ovako lepo takmičenje, to možete da učinite upravo sad.